Luna Đugani tokom večeri prišla je Ani Korać, sa kojom je popričala o svim dešavanjima i svađama koje su izbile između njenih roditelja i dečka Marka Miljkovića. Dok je Gagi Đugani podržavao vezu sa Miljkovićem, s druge strane Anabela Atijas svojim majčinskim savetima pokušava da ukaže ćerki koliko greši u svom izboru partnera. Za drugarka je morala nekome da otvori dušu, a to je uradila pred Koraćevom u spavaćoj sobi. Mi smo nekako jači. Ne znam kako to da ti objasnim. Ja ne tražim ni od koga da voli, ali tako je. Povredi me, ali šta? To je život. Idemo dalje. Dok se ja sama uverim, ne mogu, pričala je Luna. Kada bih znala gde ću pasti, ja bih sela, rekla je Koraćeva.